Pozdrav svima, dobrodošli u Dragon Dungeons & Defenders 2, da. To je besplatna igra koja ovoga, koje radite te dolare nekakve i branite nekakvu bazu, kristal, ne znam, nije više šta branite, zabaravio sam, nisam igrao ovu igru jako dugo. A ako niš drugo, ostao mi ovoga, ovi moji itemi, sad ne znam kako, aha, inventory, ne znam kako dođem do toga, malo sam zabaravio. Čak da idem samo, znači imam moj luk. Znam da sam imao više tih, dobro, možda sam prodao, ko zna. Aha, imam druge ove sve što sam skupio, čini se. Imam druge ove lukove sa drugačijim nekakim mogućnostima, što se kaže. Da im samo što kaže. Hero damage 780, 789, ability power 553. Ovaj je dosta slabiji, ja. A je, malo je slabiji. Ovaj puca po 5 šatova. Ja sam invitan. Pa čuj, aj može, ne znam zašto me neko invite, ali dobro. Pa daj, možda je to više ovako, znači. Sada da uzmem ovaj čudak, da samenim. Ovo je pucao po 5 strijela, ali sporije. Dobro, da će početi ovoga meč, to jest od mene meč. Daj, kak se zove, branjenje. Znači imaš ove neke turete. Znači ovo je, aha, to je samo spell. Kako radim, bacam te, aha, ovo je znači spell, taj, da, spell, ovo je valjda health potion, tako dalje, šta ja znam. Da će mi to ući, vjerojatno u mapu, sad ne znam koliko brzo čitava. Evo ga, čini da je gotovo, dok se čuje neki zvuk. Čekaj malo, šta je sad ovo? To što mi ovdje pokazuje? Ovo je kao tutorial čeće, ja sam mislio da igram ovoga, kak se kaže, tak, igrače neke mi, evo ga, tu je. Ja sad sam prosto ovaj, prosto. Brzo napada, aha, da, znači to braniš te kristale. Znači kako kaže ovoga. Ok, čekajmo, nisam bacio turret. A ne, nemam turret. Inače, to je, ko što vidite, igra iz trećeg lica, sam da ovoga smanji zvuk od igre. Malo mi preglasno na slušalicama. F2, a to je, aha, čekaj, mogu uzeti ipak onu svoju. A ne, bolje ću uzeti ovu svoju, znam do nekoj nešta. Mislim, znam, zaboravio sam zapravo, evo. Nisam dugo igrao. Presiantus. A i on je promijenio. Sad ćemo valjda gradit. Press 6, pa to nemam ništa. Možda kad bi išao ovaj F1. Da bude baš taj, press 6, evo ga. A moram je okrenut, a zamislite to. Ja ne znam, mislim da ovo pravi igrač, nemam pojma. Press 5. Gledaj tamo, da. Press G, kad sam preman. Ne znam zašto ovoga... Ne znam zašto ne mogu odabrati ovoga, da vidim te, kak se kaže, znači to je G. Ne mogu vidjeti ovoga, one svoje, više ovo ima tek mana kristala.
Ova moja je, ja mislim, puno bolja. Moram vidjeti kad će ovaj pucat ovaj malac pored mene, to sam zaradio to nekog ljubimca. On bi trebalo meni pomagati u pucanju. Evo ga, da, puca. A vidio, možeš mijenjati koje god hoćeš, a sad te kužim. Ovoga, ako imaš više tih heroja, onda možeš mijenjati između njih tri, čini se. Ok, to nije loše. Uga tako igraš sam, jer da, možeš ovo igrat sam. Online je i dalje, ali igraš sam. Što je to, a? Otkud mi sad ovo je? Dobro je F2. PS5. Ne znam zašto ne mogu vidjeti ove, znači, te, kako se kaže, zašto ne mogu vidjeti što se kaže, kakve mogućnosti imam. Ovo je dosta moćna bličica, mislim, kako da nazovem, ne? Aha, da, može se nadograđivati, to sam zaboravio skroz. Samo, znači, U da nadogradim, R2. Da, tu možete da nagrađivati, ja sam skroz zaboravio za tu mogućnost. Dent of Steel, incorrect defense, da? Čekaj, Z? I ovo, čekaj, ili možda ova tipka? A sell, ali da prodam. To je ovo? Pa zašto? To je već to bio. Čekaj malo, pa šta sad? Isu. Tus. Ovo je sve napravio, ja sam se više zezao. Ja, da, kutija isto. Kako ću dobiti? Neću dobiti sigurno neku. A dobiti su neku, a obično ja mislim. E, da otvorim kutiju, kažeš. A evo, tu sam. Press F to equip F... Dobio sam nova samo. Ovo dobio sam neke štapove. Press F to equip F1 i 2. F3. To. Mislim, kao pobjedili smo. A šta još uvijek radimo tude ako smo... Aha, evo ga. Ja sam kao nulti level, pa ja sam to igrao kao blesa. Dobro, ajde, ovo je možda player level, nemam pojma zapravo šta je to. Ili master level, ko će ga znati više. Znači ja sam... Ovo, ali od 210, znam da sam to igrao dosta dugo. To tavern... Ne mogu, na, to se glasa. Da, evo ga, tu je ovaj lik. Sad ja imam više ovih likova, kako sad to? Otko se, što se sad promijenio? Aha, ova se opet je ova baba neka. Mislim, baba. Tamo nešto, negdje moram ići. Ja imam kao ove, ova tri, šta? Pa, ja nešto ne znam ni koje imam zapravo likove, iskreno. Igrao sam, ja sam uzeo nekog novog heroja, gdje je onda dosta vremena kad sam igrao.
Ali točno kojeg, ne znam, nija više. Nešto ne znam da li sam imao ovoga i ovoga. Zapravo njega već možda jesam imao, nema pojma. Ali ovog vojnika, šta je to već, nisam. Što je ovo? Nešto je tu pisao bilo. Kaj City Bank, aha. Evo, ovdje ti možete sad ove moje mogućnosti, sad ću baš potrenuti na ovu svoju F3, ona. Znači, 5 je... Znači, aha, to ne mogu staviti, sad baš gdje bio, aha. Dajem. Znači, mogu staviti na jedno državno mjesto, mislim. Evo ga, aha. Da. To je moja prva zanka kao ova moja, što im ja znam da je imam. Onda ima ovo na 6, ova, mislim ovo digne u zrak, kaže. 7 je ovaj, kako ovdje piše Dark Tober. Da, znam, puca, eto, ko što vidite. I 8, čekaj da dođe od 8. Ne znam što ovaj radi, dobro je sam. Aha, mislim da znam. On tako ode u zrak i onda kad neko prođe od neprijatelja ispod, onda on baci nekakvu vatrenu granatu, tak nešta. Kako da nazove to, ne? Mislim da se sjeća dobro. Sada ja prvo pokrenuti ja baš, kako se kaže, igru. Pa da bude, vidio ovaj me neko isto, čak možda bolje nego ja. Da prvo pokrenuti igru, da budem baš ja host ili kako već to. Sam to već sad bio, mogu igra koja je bila. Okej. Okay. Ovo je campaign. Adventure, expedition, zamisli šta se sve dodao i otkada ja to nisam igrao. Monstery. Kampanja čeć. Raven Dan. No, pa, ne znam to sad ista ili druga. Play map. Već je kao naš, kao. Ja nešto ne mogu, teško mi je povjerati u to zapravo. A pričekat će sve jedno. A, nismo ovo igrali. I znam zapravo ovu mapu. I glavni zobit je ovaj. Smaj šta je to već, ne znam nija. Ti imaš nekog ljubimca, a? Idem stavljat rapove. Kako mene ljudi invajtaju, čovječ, ja sam sad u igri. Jesi ti taj? Jes. Kako ću ja stavljat zamke kad nemam šta stavit, ej? Šta sad, pozdravio si me party, šta sad? Evo ga, 3, treba nam dobiti, ja mislim, valjda četvero, ne zaboravio sam za koliko. Ok, ne možeš bacat ove, što se kaže, zamke, oj, valjda će smrćiš onda bori tako mi znovu. Ja ću stisnem G. Ne znam, mislim da se sjećam, ako se sjećam dobro, prije je bilo ovoga, mogu si na sam početku staviti barem neke zamke. A sad, evo ga, build faze. Okej, odlično. Nisam to htio. Htio sam zapravo 7 baciti. Da, on ih kao priča nešto, zato se zove kampanja, a? 5. Vidiš, sada radi us ovoga djelovanja, te stavke. Nisam ono... Evo ovako. A ovaj naoružao se, čovječe, na sve strane baci ove tovere. Opet ja, kak sam sad to aktivirao? Gdje sam stavio ovoga zarku?
Evo ga. Možda ovak nekako, nemam pojma. Više ovdje ima jako kratki put do ovog jajeta. Mogu li staviti ovaj 8? Mogu. Ok. I 6 ću staviti, 6. Tako. Ne, imam još čini sa tih da staviti. To je to. E sad, ako se dobro sjećam, prije je bio ono, ovoga, kako se kaže, što reka, ovo nije tako što rekao prije. Ako se dobro sjećam, znao se ovi bacati teme, ovoga, ovi neprijatelje. Treba sam možda smanjiti detalje, sad je kasno. To je to već gotovo, porazili su nas. Čini se. A jedna su ništa, aha. A move on, šta ja znam. A to je to, a? Ipak smo izgubili. Nismo smjeli izgubiti jaje. Ne, želim igrati više. Ajde da im šta će samo biti, samo me to zanima. Dok to sad nešto nađe. Opet to, pa to ne želim igrat. Idem ja izaći, vidi oni već hoće da izrade ljudovi. Idem ja izaći, leave game. Znači igra još uvijek čini se poprilično živa, ima igrača, sad ne znam koliko naravno. Ne znam ni kakva je recenzija na Steamu, jer ovo ima na Steamu ta igra. Ovoga, kakve su recenzije za ovu igru. O, eto, vidite da ta igra ima da postoji, mislim nije loša. Trati samo duže vremena igra da biste malo više skužili igri. Skaže. Kažem, prije je bilo ono kad rješavaš te neprijatelje, dobijaš razne iteme od njih. I onda to uzmeš i onda ovoga iskoristiš za sebe, za nadogradnju, što se kaže, imaš bolji luk, bolje ono, bolje ovo, šta znam, bolje stvari si imao, uglavnom. Uglavnom, tu ću stat, ako vam se svidio, ostavite like, prepatite se za još, i čao.